Zdravo, draga moja vibracijona bića. Snimala sam dva kratka videa na temu razmaženosti u manifestiranju, jer mi je to bio najbolji način da to nazovem. A ta razmaženost je da gledam u 3D realnost i očekujem da će nešto izvan mene da utiče na to kako se ja osjećam. Da očekujem više od svoje 3D realnosti nego što očekujem od sebe. Ja kada nešto želim, kada nešto manifestujem, apsolutno se trudim da zaboravim na 3D realnost. I svaki put kada vidim da to nije još u 3D realnosti, dozvolim sebi da, ono, i da odreagujem, i da se osjećam bez veze, i ne znam ja šta, ali vratim se svaki put na to. I to je ta upornost, konzistentnost, dosada čak, afirmisanje, vizualizacija, ponavljanje tih misli iz dana u dan nije wow, zabavno, ludilo, žurka, ne znam. Htela sam kažem narodnjaci, ne znam zašto sam je to pao na pameti pa kada izađeš negde na splav ili nešto. Manifestiranje onoga što želim za mene. Dosadan je taj deo gde se stalno vraćam na to, ali dosadan je samo za trenutak dok se ne setim zašto to radim. Zašto ja to želim? I toliko je bitno to zašto, jer to zašto mi pomaže da zanemarim svu tu dosadu i svo to ponavljanje, sve te stvari koje mi ne deluju primamljivo u manifestiranju. Ali jesu primamljive zato što shvatam to kao posao koji će me odvesti do nečega. Ne samo da je posao, nego ja još uživam u tome. Poenta jeste uživati u manifestiranju. Jer ako ne uživam u tome, ne radim to kako treba. Znači, em ne gledam u 3D realnost, gde će, kad će, jao pa još nije, pa jao ja mora da nisam dobra u manifestiranju. Ne. Ja mogu samo da ne budem dobra u upornosti i da ne budem dobra u tome da ne odustajem. A ja sam odlična u manifestiranju jer manifestujem sve oko sebe svaki dan. Samo je pitanje da li manifestujem ono što želim. Stoga, ponavljanje, upornost, vraćanje na ono što želim. Prva stvar. Druga stvar, uživanje u manifestiranju. Moram da nađem način da to što radim, pošto je već posao, pošto već to radim sa nekom svrhom, da uživam u tome. Za mene je tu najbolje naći to zašto. Ako želim da manifestujem određenu sumu novca, zašto ja želim tu sumu novca? Kako ću se osjećati kada budem imala? Šta ću raditi sa time? Gde ću ići? Da ću se osjećati onako prosto prelepo, samopouzdano, nezavisno, radosno, da li ću se osjećati puno elana, puno energije, slobodna da budem ono što jesam. Ako želim specifičnu osobu, kako ću se osjećati kada manifestujem tu specifičnu osobu? Osjećaću se voljeno, zbrinuto, srećno, zaljubljeno, šta još, zabavno, prosto nasmejano, taj razlog, znači, nađem razlog koji mi je dovoljno jak i onda mi nije problem da se vraćam i da mi na trenutke bude i naporno i dosadno, ali samo na trenutak dok se ne setim zašto to radim. Znači, samo u tom trenutku, jer ja automatski već se vraćam i ponavljam i to sve radim i nekada to ume da ode u baš onako, ne samo automatizam, već da se osjećam onako malo ne toliko motivisano, inspirisano, da se osjećam čak bez veze i onda u tim trenucima se setim zašto to radim, povežem se sa tim osjećajem i onda iz tog osjećaja se vraćam ponavljanju, vizualizovanju, gledanju drugih YouTube videa na kome ljudi pričaju da su već to ostvarili, traženje dokaza o tome da su ljudi to već ostvarili. Ja moram da budem svoj najveći navijač. To je kao da sam bukvalno neki mali preduzetnik koji preduzima to da manifestuje ono što želi. Znači, ne mogu da gledam u sve razloge koji dokazuju da to neće da uspe, već moram ja da navijam za sebe i moram ja da prikupim sve resurse i
jedino ja mogu sebe toliko da bodrim i da hrabrim i da kažem ne, ja ću uspeti, ne, ja ću, ovo funkcioniše. I ako ovo nije dovoljno dobro, ja ću naći bolji način, ali ja ću ovo ostvariti zato što ja ovo zaslužujem. Tako da to je taj neki... to je to neko razmišljanje kao da je to posao. I zašto mogu da radim bilo šta za nekog drugog i da li je poslovno ili da li ovako da nekom bilo šta učinim, a ne mogu za sebe, tu već dolazimo do samog koncepta. Da ja treba sebe, ne treba, ali hoću sebe da stavim na prvo mesto i hoću svoju sreću da stavim na prvo mesto i zato se vežem za to zašto ja to manifestujem i zato shvatim to kao posao za sebe, a pošto volim sebe, ja ću to da uradim za sebe zato što nema ničeg lepšeg nego da dobijem ono što želim. Nema ničeg lepšeg nego da ostvarim ono što želim. Nema ničeg lepšeg nego da idem kroz svoje dane, čak i kada to još nije tu, ali ja znam da je to tu. I ja osjećam to unutrašnje samopouzdanje i sreću i radost. I ne treba mi ništa oko mene, već se toliko dobro osjećam u svojoj svesti i uopšte se ne pitam kad će, kako će, ne znam ja šta, zato što se toliko dobro osjećam dok idem ka tome. I onda neminovno to se prosto desi. To je to za ovaj video. Mail i Instagram za bilo kakva pitanja, sugestije, za upite za coaching su u opisu ovog videa. Hvala svima što ste gledali i vidimo se u nekom sljedećem. Ćao!